Poštovani, veliki pozdrav od mene. Danas ćemo se baviti temom koja sve zanima. I kad je reality u pitanju, kad je svakodnevni život u pitanju, a to je novac. O novcu u zodijaku. Nastavit ću se listanjem Grand Revije i rubrikom koju sam tad pisala u kratkim crtama, ali ja ću pokušati malo opširnije da kažem o svemu tome kroz čitanje ove rubrike Novac u zodijaku. Evo, to je to. Pošto su ovog puta veoma sitna slova, moram staviti na očare. Oprostite. Idemo. Novac u zodijaku. Ovan. Kako to ovan raspolaže se novcem? Idemo. Dobro znaju da odmere situaciju kad je njihov lični interes u pitanju. Dovoljno su spremni da ulete u rizik, da profitiraju tamo gdje bi drugi Ovan, kao prvi znak, kao što uvijek kažemo, kardinalni, vatreni, on jeste inače u zodijaku pokretač svega i nekada iz staka reaguje. I ta njegova hrabrost i riskantnost, borbenost ponekada zna i koštati. Pa i kad je novac u pitanju, mada zna i da profitira. Da li zna uvek da proceni dobru situaciju u svojoj toj izvrznosti i ishitrenosti? Nekada se posreći, ovdje bi se moglo reći da je povezano sa kodom sreće, a nekada bi izgubio kao na kocki. Tako da ima tu hrabrost, kao što sam rekla, ali je sve stvar nekog i srećnog trenutka i srećnog inatala te osobe. A da li će to biti uvek, opet je po znakom pitanja. Idemo opet. Postoje situacije kada deluje bez razmišljanja, tako da im se događa i kiks. Upravo to sad pojasnih. Dešava se ako ne odmere situaciju i ako baš onako ishitreno reaguju. Pogotovo ovnovi sa nekom aspekturom Marsa ili kvadratima, to su te neki izazovni aspekti, sam znak je ovan izazovan. Može se i ta neka reč, on uvek je sa parolom ja znam, izazov ga negde mami. Tako da nekada, kako sam rekla, profitira, a nekad se dešava i kiks. Kod ovnove je u principu kampanjska dobit. Da, oni su zaista kampanjci. Može se reći u mnogo čemu, pa i u novcu. Znaju da potroše novac, ali prvenstveno troškare na sebe i drage osobe. Da oni tada znaju da budu nesebični, mada znaju i da prebace ponekad. Ali to mora da ima neka povezanost sa možda nekim tamo aspektom ili pak nekom Venerom koja je uvijek vezana za novac. Ako je u biku, na primjer, ili ne znam već, može da bude i da Venera u bliznicima zna nekad, ali manje više. Neka znaju i da oproste. I često je riskantno u tim nekim pozajmicama da ne mogu da procene vremenski period vraćanja svog duga ili pak, ako pozajme, da li će im taj novac biti vraćen. A i to se da vidjeti kroz natal te osobe. Znači, tu mogu da malo imaju problem. I sa jedne i sa druge strane. I pozajmice, kada oni pozajmljuju ili kada njima neko pozajmljuje. Tu kratkim crtama. Idemo na bika. Zodijaku. Za njih se novac jednostavno lepi. Bih predstavlja drugo polje novca, naših materijalnih vrednosti, poseda
I bikovi su uglavnom vezani za bankarstvo. Eto da vam odam jednu tajnu. Ja sam neko koja je radio dugo godina u banci, Jugobanci, u Kralja Petra. One ugašene četiri velike banke. Tako da, i tad sam se bavila astrologijom, uvijek me je zanimala. Tako sam s mnogim kolegama radila, u to vreme bila je to zaista jedna jako velika banka i ugledna, žalosna što je ugašena, ne znam s kojih pobuda, zaokret sistema, ali eto uvijek se rado setim, bik me podsjeti i čak sam i predvidela tu neko pucanje naše banke. Da se ne raspljenem u toj priči, neka seta me vrati. Pozdrav za moje kolege, ako me neki prate, ima da se za mnogima čujemo ovako. Za njih se novac jednostavno lepi. Da, bikovi su, kao što rekli, magnet za novac. I kada mi se učini da ga nema, on kao da pokuca na vrata. Samo treba da ga onako dozovu, pozovu. Može to da bude malo te neke oscilacije, što je normalno, zavisno, opet kažem, od vaših natalnih karata, gde je koji znak vlada vašim drugim poljem, gde je taj bik postavljen, da li je Venera u dobrim aspektima, sve to ima negde, da bi dopunilo sliku o novcu. Mede bik, kako uvek govorimo, negde lepog za novac. Njihova stabilna i odmerena priroda uvek ide na sigurno. Kada se odluče, onda su nepokolebljivi. Idu do kraja sve dok vide pozitivan saldo. Da, bikovima vlada Venera, kao i kod Vaga, ovo sam u zemljanom. Znači, oni jednostavno imaju tu neku potrebu za odmorom, za lenju, da se ulenje znaju. Ali kad rade, oni zaista rade. Idu iz krajnosti u krajnost. Bukvalno. I onda, kada se zauzmu za nešto, imaju taj neki njuh, kako bih rekla, žandarski intuitivni su jako. I tačno znaju u kom trenutku, kada i kako da deluju i da ostvare to svoje poslovne planove, da bi to bilo zaista ponekad i dobro poslušati savjet nekog bika. Kako su biti grandomani, hedonisti, obezbedit će sebi i voljenoj osobi udoban i lepo uređen dom. To je zaista istina. Ako želite stabilnost, sigurnost, negde, to ono, govorimo o tipičnim bikovima, sigurno da će se potruditi da vam stvori udoban i lep život. Bik ne strahuje od siromaštva. Uglavnom ne strahuju, mada ima i oni koji strahuju, ali to je manjina. Oni nekako uvek znaju, ako ne ide ovako, oni se ne libe posla, oni mogu da budu u mnogim poslovima, od pevača, od bankara, od građevine, izrade tih nekih građevinskih projekata, do običnih radnika, do sela, do poljoprivrede, do gazdinstva, sve oni negde farme, oni su ljudi širokog spektra posla i oni se zaista tu ne plaše, uvek će se dočekati na noge, uvek će tu imati neku varijantu. Veruje da je odličan i savestan radnik i da će uvijek biti od onih koji će rado ulagati novac na njegov bankovni račun. Da, to kada je zaposlen. I obično imaju dobru kancelariju, udobno, i oni to vole. To su bikovi, fiksni znak, stabilan znak. I on neće tako lako napustiti svoj posao, jedino ukoliko mu baš neko pravi pritisak ili da mora, ili da je to neka firma koja je u nekom problemu i on neće tek tako, ili ako me neka ponuda tamo veća, da će on možda zato otići. Vodu u alkohol. Alkohol je nekako malo problem kod rakova. Ta čašica, što kažu.
da nekad ne previše ode, to su jako emotivni, vodeni znak, kardinalni znak, da ne prave te neke kardinalne greške životne koje mogu da ih uvuku čašu onako preterano, da nemaju meru. Tu već traže neko svoje utočište, svoj lek duši, a s druge strane tu neku stranu ne zadovoljavaju i mogu tako da gube porodice. U smislu da ta porodica ostane usamljena, kako to su tada, ili da dođe do razvoda ili do rastanja. Drstura je mogu nekad imati tu čangrizavu naglašenu crtu ili do videčaka agresije. Jer kada uzburkate emocije, to je kao nabujala reka koja može da preplavi nekad i da reaguje onako kako nije prijatno nekoj ženi ili muškarcu, sve zavisno koji, da li muški ili ženski rak. To je kardinalni znak, četvrta kuća, vodeni znak i tako. Lava, obožavaju udobnost i luksuz. Krize kod lavova ne traju dugo. Uvijek se nađe neki ugledan rođak, prijatelj ili poznanik da im pruži ruku spasa. Lavovi su poznati kao ljudi od ugleda, jer drže do njega, vole udobnost, vole luksus, vole da se druže sa prijatnim i kulturnim svetom, obožavaju bukvalno prijeme, luksus. To njima prija, imate i one druge lavove koji baš nisu mogli sve to da ispune, ali uvijek ćete kod lava prepoznati tu notu, to nešto što tako tom dimenzijom odiše, bar nekim detaljem. I oni su zaista ljudi koji ne rizikuju. Oni su isto fiksni znak, lav, i nisu onako ljudi koji se razbacuju novcem. To baš retko koji lav. I uvijek ima neko ko će da im onako, da li ugledan prijatelj, rođak, poznanik, da im pruži i da pomogne. Imaju ljude u tom svom okruženju koji su onako malo iz i mućnijih krugova. I kad je novčanik na nuli, lavovi jako drže do sebe i teško da će tih sresti neuredne, nedoterane, poderane. Da, u svemu duše i do oblačenja i vole ljude elegantne. I oni zaista tu baš vode računa i uvijek kvalitetna stvar obično kupe, preći da daju veće za jednu kvalitnu stvar nego da kupuju tri sa nekih. Tako. Odevni predmeta koji nemaju tu vrednost. Oni baš do svega drže. Svako se u situaciju iznose visoko dignute glave. Oni su jako ponosni. Oni lavovi prema kojima je sreća bila darežljiva, ostaće plemeniti, pomažući nezbrinuti bolesne. Oni imaju tu plemenitu crtu svakako, ali znaju, imaju i onu drugu surovu crtu, sad kako koja proradi. Lavovi zaista imaju veliko srce, ali tu ima razlike sve dok nekog ne prihvati zavole. Da, oni gde smatraju da je to potrebno, oni će sve da učine o suprotnom. Proći će kao pored turskog groblja, što bi se reklo. Lavovi su ljudi koji bukvalno rade prema vašem kvalitetu. Ako ste neko ko zavrednuje pažnju, da ste čovjek najpre, pa sve ostalo, oni onda zaista otvaraju svoje srce. I onda vidite svu njihovu veličinu, koliko su zaista dobri ljudi. Device,
Njihove nasljedske saldo ne zna se, zna se u po dana i po noći. Devica, ljubovostvena devica, analiza, aktiva, pasiva. Devica je šesti znak, prirodni, vlada poslom, svakodnevnicom, zdravljem. Ona je devica ekonomija, ekonomičnost. Da li primetite negdje gdje vam je ta devica, da li posebno u devetom polju, da ste negdje baš se odlučili za ekonomiju, ili jer sad ne još ne odem sve tajne, pričat ću kad budem snimala i o takvim i o obrazovanju. Devica je zaista čuvarna i ona dinar sve spremi, kad je za autobus i za bilo šta, ona zna tačno. Čuvarne su i čuvaju svaki dinar. Skromni i bedantni ne razbacuju se i preziru one koji se rasipaju. Da, devica ne voli da se rasipa. Tu se slaže sa rakom. Oni su tu negdje slični. A mogla bi sa bikom, a da opet devica kada bi radila kod bika fenomenalno knjigovodstvo. Oni često i knjigovodstvene agencije drže ili rade u tako nekim centrima elektronskim, pa što te njima leži, automatska obrata podataka, one su tu vrlo precizne fakture i svašta nešto u trgovini, u zdravoj hrani, u apotekama. U svim tim poljoprivrednim, da li ovim sve, da li su to lekari vezani za, dobri su lekari, mnogo oblasti, device Merkur snalažljiva vrlo i uvek će se snaći za svoj posao. Spremno je da stegne kaiš i da podlegne rutinskim poslima sve dok ne ojača svoju egzistenciju. Ona zna da trpi, veoma. Ali dobro, to je dobro i za liniju kod device. Ona je za ishranu vezana, za mnogo što što. Neće se limiti ni jednog poštenog posla, da, to sam rekla. Nije je strano cenkanje, ona kad kupuje cenka se device. Gleda se. Ona tačno zna, ima, što kaže onaj kompjuter, program u glavi, kaže šta, koliko, gde, košta. Ona tačno zna, pitajte devicu. Ako ne znate gde šta povoljno ima i kvalitetno, pitajte devicu. Kod pozajmljivanja novca su teške, ali ako pokleknu pred vašim teškoćama, znaju biti milostive uz datu reč da ćete novac vratiti tog godinu roku. Ona će vas pitati kad možete vratiti, ako pozajmlje to device novac. Kad mi vraćate? Ona će vas pitati 300 da joj kažete kad vraćate. I ako ne vratite u tom periodu, ona će da vam na glavu sedne. Teško da će da pređe na sve pamti. Devica voli kada ona daje reč. Ali ovo je baš važno za device. Kad ovo pričam, važi za baš tipične znakove. Devicu, bike, to sve što smo govorili. Ali ona sve hoće da zna odmah, unapred. Nekad vi ne možete da znate kad ćete. Kažete, reći ću, možda za mjesta, kad, kada ona će vas pitati. Sve će vas pitati. Tako da kad poznajete device, ili će da, ono što kažu, baš neka onako da režljiva devica kaže, da kaže, eto, oproštene. Toliko mogu da dam, ukoliko mi ne vrati, da mogu da to prežam, tako će reći. Dobro, ako vam je prijatelj, ne zajmite od nje da je ne izgubite za ovaj. Da, može tu prijateljstvo lako da se prikaže. Ako pozovite novac kod device i ne ispunite neke inače, a novac često posvađa ljude, onda zaista pazite. Ako vam je stalo od prijatelja device ili nekog ko vam je znak device, pa pozajmite od njega novac, a novac može novčanik da vas posvađa. Vaga veoma oprezna sa novcem. Da li ste nekad pomislili da je vaga veoma? Rekli bi da treškarena voli lepo da se obuče, da izgleda. Ona može zaista da izgleda kao se filmsko platna kada je vidite, sretnete, rekli bi da ona treškari. Ona voli da udobno letuje, da udobno sve. Ali one su veoma oprezne sa novcem. Svoju finansijsku situaciju drže pod kontrolom i u tajnosti. Moramo otkriti neku tajnu. Imali smo
generalna direktora vezana za banku je vaga. Najmanje su nam bile plate u to vreme, a nisu baš bile kao danas vezano za bankarstvo u zadnjih godina. Tako da vaga je sve na tas, svaki dinar. I tako je u životu. Svoju finansijsku situaciju drže pod kontrolom i u tajnosti. Kao škorpija suseda, oni sve ovi susedni znaci nekad utiču. On je bukvalno, devica mi je ispred, škorpija iz, možete misliti, ova računica, škorpija sve u tajnosti, novac i novčani, koliko ima para, teško da će vam reći. Isto tako vaga ka neće da vam otkrije koliko ima novca. Štedljive su i uvijek informisane gdje se mogu nabaviti kvalitetne stvari po znatno nižim cenama. Sve informisane, da li od device? Verovatno. I one znaju tačno, one se neće puno tu maltretirati, one će sve da dobiju informacije, mnoge one tu imaju uvijek neke svoje dušnike da saznaju. Sad imamo YouTube kanale i ove mreže i Google, tako da devica se uvijek informiše, kad nije bilo Google. Uvijek će težiti da se domognu dobro plaćenog posla i vredno raditi da bi obezbedile dobru egzistenciju. Vage su uvijek na... One vole lep posao i često da mogu biti u advokaturi, pravosuđu, bilo kom obliku one ili umetnosti. Vage su vezane za umetnost. Sve što je lepo, reklo bi se, fino, da se ne upravljaju mnogo ruke. Vaga, mada vage znaju i onako da zavrnu rukave i da ključizne, čak i žene, kad baš zagusti i prigusti, ali to su baš situacije kad ono ih život natera. One su spremne i vrlo snalažljive, ali inače to baš one vole da drže olovku i da pišu i da nešto bude tako da eventualno kuce, da su sad modernim tim alatkama služe, ali ovako ne vole da se previše maltretiraju, jedino kad moraju. Uvijek će težiti da se domognu da dobro plaćenog posla i vredno radite, obezbedite dobru egzistenciju. To sam ponovila, jer malo slabi internet, pa da ponovim. Kako vole stabilan oslonac i kako su dobri organizatori i stratezi, nije im strano ni da uplove ortačke vode sa pouzdanim ljudima koji se mogu vešto nositi sa zakonima tržišta. Vaga je sedmi znak horoskopa, kardinalni znak, to je polje i pravosuđa, i javnosti, javnog života, to sam da kažem, i tu je negdje i ortakluk. I taj partnerski odnos. Vaga je uvijek nekom delu u partnerstvu. Da ste primetili da vaše sunce i Merkur i sve uvijek nekako treba vam neko da bude uz vas da bi mogli da funkcionišete onako kako valja. I vaga je tu veoma promišljena, ona zna jako da promisli koga da izabere za partnera, jer svesna je da ta njena preciznost i njeni tasevi mogu da se razmašu i da onda bude karambol i ona da to stignu, da ne stignu, što kažu, do suda, da se posadu. Prebijaju oko novca, oko svega što je činilo taj posao. Tako da ona zna da se upusti, ali veoma proračunato ozbiljno i da ima od toga realnu korist. Ona neće u sve, kao ovan suprotni znak, da onako bezglavo leti vaga, sve mora da premeri. O pozemici ne razmišljaju jedino ako postoji dobar povod u kojem bi mogli sami profitirati. One zaista kad baš moraju ili da ulože u posao ili nešto im je potrebno, one se tad odluči. Ali znate koliko vaga razmišlja jednu krpicu da kupi, a kamoli da uzme neku pozemicu. I sve u životu one se vaga i odmeravaju i teško se upuštaju. Kad krene vaga da vaga, da vas glava zaboli, a prva njih još više. Škorpija, kod njih nema sredine. One mogu uvijek se to kazi. Škorpija je zaista sve ili ništa, nema sredine, isključiv znak, to
to je osmi znak, prirodni znak tuđeg novca, smrti, tu uvek to smrti, teško mi nekad, ali moram da kažem, polje nasleđa, polje tuđih financija, polje vašeg supruga, partnera i svašta to ima iz osmog polja, pričat ćemo kroz druge teme. One mogu preko noći postati bogate ili pak siromašne, ali to nikad ne ugrožava njihovo dostojanstvo, one su autoritetne dostojanstvo, one rođene. One su oscilacija ta koja možda bude bez novca i odjedno brdo novca. Kod njih zaista tu nema sredine, što ja kažem. Mogu nekad da se grče, da bukvalno do dno, što bi rekli, a onda da ih vine u nebesa, da odjedno im avionika mi je svašta nešto. To ono kažem kad je baš, ali ima oni koje se kroz život baš onako i pomuče i prođu razne poslove. Da ne kažem da mogu da skrenu iz puta nekog na crno. Tako da sa škorpijama je uvek, što kažu, i one same ne znaju gde će život da ih odvede. Ono, bukvalno, ako je baš ono što kažu neka muka natera, mada nemojte se igrati, jer škorpija je uvek osmo polje, čak može i tu da bude i zatvor i osmo, i dvanesto i osmo. Sve zavisi koju planetu imate, tako da ne treba se previše kockati sa tako nekim u nekim tako potezima u životu. Tu se zaista mora promišljeno delovati. Ne vole da pričaju o svom novcu, tad one su tajanstvene definitivno. Najviše troše na sebe, pa na svoje bližnje. One zaista vole da